I pozdrav svima ljudi, evo nas u prvoj epizodi na mom novom kanalu Bosnija Vlogging. Ljudi, gdje ste što ima, evo, napokon se vraćamo snimanja, znači bit će vlogovi na kanalu, odmah ću da kažem. Znači, gameplay sam odlučio da ne snimam, jer znate, i kompjuter mi štopa i ne može, znači stvarno skidao sam, ne može ništa i mobitel nije baš najbolji, malo je slab, eto, nije malo, nego malo više je slab. Tako da neću moći snimati gameplay, ni igrice, ništa, znači meni je stvarno žao što ne mogu na mobitel, ja sam mislila da ću ja sad kad sam dobio mobitel, ja sam mislila da ću moći snimati na mobitel, ali eto nisam našao nijedan rekord, znači koji bi mogu tražiti, sve skidu, ne radi, neki ne podržavaju, Android 4.3, ne razumijem. Uglavnom ljudi, bitno, znači mi krećemo sa vlogovima, znači sad evo trenutno pola 4. Nešto tamo napolju čujem nešto. Ma ja. Izvinite, znači malo navom. I sad sam htio vam reći, da znači sad je pola 4 snimam ovaj vlog, znači bit će vlog ovako nekad možda ajor me nervira napolju. Aj se god. Znači, bit će vlog, znači snimat ćemo prije škole, možda i u školi, čak nekad neći kad budemo išli. Znači, bit će uglavnom, znači, na kanalu video, ne znam, truću da za sedmicu izbacim bar 2-3 klipa za jednu sedmicu. Tako će to bio taj uvodni klip za moj kanal, znači nadam se znači da će mnogi jes prepoznat, pošto čovjek sam kanal prošli obrisu, tako da, vjerojatno ću na Facebook, znači na stranice, ostavit ću link od kanala na Facebook stranici, znači napravit ću novu Facebook stranicu, da sam ne znam kad, ne znam da li ću danas ili kad, i ljudi, znači to bilo to za ovaj uvodni klip, nadam se gledam, znači podržite me, znači jednim lajkom i subscribeujte se na kanal, šerujte ovaj video i to je bilo to u epizodi, vidimo u sljedećoj epizodi,